Колко би женили на славу котови, бате. И уж пост на слава плювание коски, рибу по танири. Значи, смучило ми се. Дойди вам, Жан. Не мой да ги узимаш от дракстор нека вина, ово, но бате, 200 грамо кафе да турам око с виселяци. Купи ги там у некви да идам виски, бате. Три, ове, како се зове, руже за негово женовете. И купи за децу неку чоколаду. Некви де фамилия како долази на славу. Айде, вържам. Само да им де да се паркирам. Ево, стигли сме. Слушайте, два правила. Прво за тебе, жено, не може да износиш случайно прилявеш да ми се не опусти рука. Да ми се не опусти рука, прилявеш из кучу колко сме дужни за струю, колко коме и шта дугуемо. Све е у реду. Ставляме нови прозори, ПВЦ, столари, ово оно, може се похвалиш и то е то. Ти, малечки, не може да едеш от месе да правиш сендвичу и одма тамо да нам се смеют люди, како те не ранимо, да те не нараним с едно неизлажение из кучу 2-3 неделя. Ел ясно? Добро, нечу да пием, нечу да пием. Odlično, žito, neke srećna slava. Neke srećna slava, jedva smo čekali da dođemo, majke mi. Ja jedva, uvek volim ko dođem kod vas na slavu. Može li još jednom da se kusne, a? Hvala. Zaradim be fino komšio, fino zaradim. Za jedenje, za dete, za u kuću ću uvek ima. Kod mene, bate, dok sam živ. Ženo be, ošte donesem čašu vodu. Da oladiš viljušku be, bate be, daj be malo iskuliri se sjedenje, nemoj da me brukaš be, šta si napela be. На качкавалј тај бе, бата, ајде бе. У стару фирму радим, да. Ти? Ај жујо. Највећу душу имам фамилију породицу. Ево, питај моју жену. Највећу, бата. Сима сам ги помогао, на татка, на мајку, на таста, на сви. Већу душу имам од овог голуба, бате, са славски колач овде. Па шта, Кенја, бе, шта ако сам отчепио голуба од славски колач? Ај, чути, бе, таму. Ču га поједем, мочам се по њега, бата. Кажем ти фамилију живота ме. Ma kakvi četnici bi u Titovo vreme, šta je bilo u Titovo vreme be? Mogli Bugari da spavaju kukuruz preko puta elektronsku, niko da gi ne pipne be. Moj deda ode bate u Bugarsku, bate u Sofiju, znaš koji standard bio be, familio be? Vozi se u Fijaker be bate, trešti muzika bate, keca Bugarke za dve kasete od Lepu Brenu be. Daj be, familio be. Wabananaj. Глаба да дай, моја песма, фамилио, скланјај славски колач да се завртим на главу овде, ајде! Жено, жено, де сам се паркирао? С такси смо дошли, тамо смо оставили кола. Уф, колк сам бе гаѓао со сличи бе? Негову мајку? Лале бате брука. Доноси воду, прави списак на ког да се извинявам. Све си во ти крива, притисак ми набиваш, душу си ми поела, па кад сам пијан, бате, оно излази из мене избива. Брзо бе!